kako ćete potrošiti 100 evra ovih koje daje država? A 100 evra? Pa ja ne znam, ja nisam ni digla. Jel, ušla su u minus i sad morala sam da pokrijem. Tako da ću dići kad, a potrošila bi ga, neku rupu bi začepila ili nešto za unuku. Pa da ima i više potrošili bi. Kupćemo sve za stare ljude što treba. Iskreno kažem, na decu, eto. Ja sam potrošio sa društvom, prijateljima, u restoranu, u privatnoj kafani. Kako ćemo potrošiti? Na račune. Plaćamo račune i gotovo. Neke, tako što on kaže isto, neke račune, ništa bez veze. Šta ja ti kažem, nažalost, sve za račune i za lijekove. 4 godine sam bez posla i veruj mi da su mi dobro došli. Ništa drugo. Hvala i državi svemu, ali bi trebali više da povedu računa ljudima koji baš nemaju nikakve uslove za život. Stvarno, ovo je baš jedna premija za ceo narod Srbije i za sve. Stvarno, mislim, hvala još jedan put za sve. To nije ništa posebno. 100 evra nije mnogo. Koliko je država nas radnika oštetila, to se ne može nadoknaditi. Kad ih dobijemo, javit ćemo vam. Ne znam kud ću sa njima. To su oni nama i uzeli i sad to bože malo vrate. Ja, vrlo lako. Lako, ne znam što drugo da kažem. Potrošit ću za 10 sekundi. To nam je pomoć koja dobro dođe, tako da eto ja mislim da ću potrošiti korisno. Platit ćemo struju, neke dadžbine koje već ostavimo dužni, jel, tokom ovog vanrednog stanja. Tako, potrošit ćemo korisno. Mislim da je ta pomoć dolazi u pravo vreme, jel, nismo mogli da radimo. Mnogi ljudi nisu mogli da rade tokom vanrednog stanja. Ko radi kod privatnika, većina njih nije dobila ni platu, išli su na neki, jel, odmor ili šta, kako se to već zove, neplaćen, odsustvo, tako da ih ovo 100 evra dobro dođe. Pa ne znam, otiću na Maldive koji naši državnici, šalim se. Ja sam penzioner, pitate penzioner kako će potrošiti eura, pa da daje, da ceo šit ja bi vodi potrošiti.